Bravo, ima dobro radno delo, sve je tu cakum pakum, a? I izgleda mladoliko, čovječe. Izgleda, da. Ušte nije ostario od tog rada. I Cagić mnogo radi i izgleda mlađe. A svi smo tu negdje vršnjaci, 35-6 godina, nevjerovatno, da. Od 35 do 39. Da, ali naš kolega Cagić, gde je on otišao? Pa, na podmlađivanje. Nemoj da pričam. Anti-aging, ali nije koristio botoks, već je otišao da se sastane sa stilistom. Dobro. I da poprimi pa ovako jedan mladelački stil. Da vidimo. Ovo sam ja, vaš sredovečni reporter, a ovo je moj novi poznanik od kojeg danas očekujem mnogo. Po svakom treba stilista, pogotovo 2017. To je tako obvious, što se kaže očigledno, zato što ljudi su jako zauzeti i pretrpani svakodnevnim obavezama i kad hoće da potroše pare i hoće da budu u nekom dobrom stavu i da se relaksiraju, oni žele da uzmu stilistu. Od čega si za mene odabrao baš ove konkretne boje? Zato što su sveže boje koje prosto prvo od prilike koja nam je ponuđena, znači od mesta na kom se nalazimo, a drugo, ovo su prosto svetle boje koje mogu svakoga da podmlade, ali je jako bitno kako se te svetle boje kombinuju i kakva je igra tih boja. Idemo u kabinu. Evo, to je sad... Ova prva kombinacija koju sam napravila. To je promena. Meni se sviđa. I meni se sviđa. Pustio nogavice, imaš idealne, znaš, to je ona čuvena priča bela čarapa. Bela čarapa tanka da u ovoj kombinaciji, u svakoj drugoj ne, da kada se zavrnu rukavi mogu da budu, ono što se kaže po slobodnoj volji, manžetne i možeš da ih zavrneš, znači da se pojavljuje i treći dezen, što je takođe vrlo interesantno. Znači to je fora. Da, može da bude zakopčano dugme do graja, može da bude i ovo otkopčano, znači da bude ovako. Evo ga, Cagić second edition. Ovo je Cagić second edition. Šta za ovo kažeš? Ovo je jedna casual kombinacija koja također možeš da vodiš emisije koje radiš. Ali ja ne vodim emisiju, ja sam samo reporter. Ovde sam stavio namerno crveno zbog crvene boje vašeg mikrofona. I evo ga, Cagić third edition. Da, ovo je nešto potpuno drugačije. Ovo je sad skroz učio, tako? Da, ovo je kao ti si kao krenuo da budeš skroz mlad. Možemo napraviti, stavimo neke dobre naočare, na primjer, evo, kao ova moje. I možemo da ti damo ocenu 1, 2, 3, 4. Mi ovde nemamo, zato ćemo ti dati dve četvorke, to je osmica. To je večni broj. Osmica, večni broj. Drugari, ja ostajem ovde da se još malo igram. Filipe, hvala mnogo. Hvala tebi. Nastavljamo. Uživaj. Cagiću, izgledaš kao bombonica. Mislim da ti ovaj stil pristaje.